Mame najviše vole kolica kojima mogu lako da upravljaju. Kvini kolica su odličan izbor. Jeste, kvini kolica nam isto stižu iz Holandije od našeg inostranog partnera Dorel. Kvini kolica su veoma laka za upravljanje, iako imaju zadnje točke koji su veći. Oni se prilikom transporta skidaju. Prednji točak može da se okreće 360 stepeni, ima podesivu ručku, dobijate adaptere za dodatno sedište za nosiljku, to je auto sedište koje može da se dokupi, dobijate dodatak za suncobran koji može da bude i držač za flašicu, dobija se kišna navlaka i dobija se pumpa za gume, pošto se gume duvaju. Ovaj model Kvini Baz je veoma udoban za dete, ima i sigurnosne pojaseve za vezivanje, znači da je dete sigurno tokom neke vožnje. Za sedište možete da kupite dodatak da bi se dete vozilo od 0 meseci. Da li se kolica lako rasklapaju? Kolica se veoma lako i brzo rasklapaju, zato što jednim pokretom ruke kad oslobodite kočnicu sklopljenih kolica, ona se otvaraju uz pomoć hidraulike.